Ради наши добродошли наши видео. Ноябрь. Это... Ведь, тихий смо, мали не спала. Но мы с иначе в него первый шей. Да, с нами мали ша. Эво, стану че бить сад. Че се пробать. Убацить Гордони у крило. Так, вот мы все заедно в кадру. Это уживаму ми заспио. Malo je plako po putu i to sve, ali eto ga... Ali mora se naviknuti malo na... Da. Priviknuti na buku auta i svega skupa, pa je to jasno. Da, tako da, eto ovo je... Danas je prvi dan kupom. Da, danas ga je sestra kupala. I uživamo... Eto, malo je u početku plako, a onda kad iskuži da se vozi u kolicima... Onda se smiri i zaspa, malo je dobio dugu varalicu. Da. Malo, pomalo jedem. Tak. Tako je. Da vam lijepo napredujem. Da. Toga. Tako da, eto, što drugo reći. Mi se ispričavamo zbog, ako su nam glave odrezane, kojim slučajem, jer ja ne vidim baš. Ali evo, ja ću se potruditi da snimka bude što bolja. Stvarno lupa u kameru pa ne vidim jesmo cijeli i nismo, ali eto, uživamo, malo spavamo, malo ćemo se odmoriti i ups, ajmo se prebaciti, ljubavi. Da. Prebacit ćemo se na ovom klupu. Ljudiki, mi se ispričavamo, moramo se prebaciti u drugi hlad, jer tu sunce malo ga tuče. Eto, ljudiki, idemo mali šmaknut baš u hlad, jer je tu ovaj... Počela po njemu tući sunce, to mi stvarno treba. Sad se ne bi prvi dan nešto desilo. I eto... Da, evo idemo malo... Tu ćemo malo više deblje, malo ćemo napraviti pauzu. I što drugo reći, eto, vodimo kolica ili... Ako vidite da se malo teže slikate, voze kolica. Da, vodimo kolica, vidite da je i tetra pelena. Ovdje se vidi kako se tamo sve gleda, pa ćete probati parkirati. Tako da, eto, ljudeki, što drugo reći. Tako da, ćemo. Ti ovdje. Na ovu stranu, da? Da, koji tamo? Tako da nam je ljepše. Jer tamo je baš, makar se sunce sad počelo skrivati. Ali mi ćemo napraviti sigurnost. Zato jer nam je to, ljudeki, prvi put. Jesi mi nogu? Nisi, nisi. Evo, ljudeki. Makni rukicu, da ne bi sjeo. I evo nas sad opet. Drugi put ćemo uzeti drugačiji stativ, pa ćemo svi biti vidljivi. Boga, daj malo, pokaži se. Evo, tu je naš malac. I tako, šta drugo reći, uživamo. U hladu, prvi dan s njim vani. Da. I mislio sam čak da će biti cendra ili svašta nešto, ali sve u svemu je miran, okay. Dobar. Da. Tako da, eto. I tako, eto. I Gogo, kak ti je? Super. Sa obite. Vidim ti nekako mali. Da. Ili to malo, kako bi... Evo, napokon vam se javljam, jučer vam se nisam izgledala. Hm? Ne. Ljubavam se. Čeri sunce. I tako. Eto, ja pitam Gordanu dok smo se vozili. Evo, mališa je tu. Baš Gordanu pitam i kako ti se čini sad, pošto je u novoj obitelji, u novoj sredini. Mali je od jučer postao Mikita. Gordana uskoro. Znači... mogu bi za godinu dvije. Da, dok on malo poraste da... Čak sam se razmišljala ako ga upišemo u vrtić onda. Pa mogli bi, da. Tako onda... Probati ono što sam ja razmišljala, da probamo se raspitati kod ovih... U baratonskom jarku, da li ima mjesto kod ovih časnih. E, da li te postoji još vrtić? Oni su, mislim, sestre Franjevke, koliko ja
ili probat na Jordanova, to ću pa pitat tamo časno. Da li postoji tamo? A ne znam da li postoji, ali pitat da li, ili da li oni nekog znaju ko bi časne koje bi imali. Ali možda, ono je bumovi, ajde još ima do toga. Olala. Imamo baku servis, imamo sve, tako da nama da. Nije. I tako, eto. Ivan Pajki nešto lijepo sanja. Da. Očito mu godi lijepi zrak. Da. Evo, probavam ga snimati, ali napravit ću ja bolju strategiju toga, čekajte. Sad će biti bolja strategija. To. Eto ga, kao što sam rekao, bolja strategija je napravljena. Evo, ovako ću ja napraviti da bude i moja supruga i naš mališa. Eto. A me neko malo s nekako grize. Da, sad ćemo mi ići polaganini doma. Da, idemo po za, za početak vani je dosta 7 minutica uskoro i mi ćemo se još napraviti jedan završni foto session i idemo doma. A onda možemo doma nastaviti sa snimanjem. A do tada uživajte nam i to je to. Pozdrav i zapratite nas. I da, prosto napišu ovaj govor. Tako je.